Malo, možda malo tiši vremenu praviti. Snimamo. Prva scena, prvi put, akcija! Tišina. Ća. Druže. Druže! Druže, ve... To je tvoj moj. Ne, ajde, brat. Ajde, brat. Može. Pa dobro. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. I danas ćemo da radimo nešto drugačije, pošto... Još jedan hobi, pored vožnje motora na koji ste navikli na ovom kanalu, jeste, da kažem, skupljanje starog odučenja. Vidite, bukvalno ovo je jako staro. Ali, mi smo to povezali i ono iskoristili smo danas kao jednaki karaoke night ili noć karaoke. Karaoke, kako već god, nebitno. Uglavnom, preću vam delične atmosfere kako je to sve izgledalo. I ono, ako vam se vidi, možda budemo pravili ono još nešto od toga. I ono, ali hajde imamo kako to izgleda. I ovako, imamo specijalnog gosta, broj 1. Dobro veče. Imamo specijalnog gosta broj 2, pošto treba neko da peva i ženske numere. Ćao! Babiš Bojana, dođa crta, follow na Instagramu, povezno. Da bi pevala još više sa nama. Da se ono malo opusti pred kamerama i to, tako da, follow i ništa. Sada ćemo da pitamo naše takmičare sa kojom će nam se pesmom predstaviti. Gospodine F, koju pesmu pevate danas? Šaba Šavlić s namjerom dođe u veliki grad. Došao čovjek u temeljine, brate! S namjerom. Zašto? Ovo već se ovo. I vi pevate! Mi bežimo se! Dobra crta, Babić Bojana, dođa crta. Šta vi pevate? Sa čim se nam se predstavljate? Ceca gore od ljubavi. Ima li šta gore od ljubavi? Ovo je bilo baš kakvo retoričko pitanje, brate! Ostali sam popili trenutno, ali počet ćemo prvo njih dvoje pa će nam se ostali priključiti. I karaoke, serijal Karaoke Night otvara niko drugi, nego hashtag F lično! Ja ću kao pravi džentlmen da ustupim Dani na palno prvo. Ne. Prosto nije džentlmenski ni palno. Ne, ajde tebe. Dobro, ovo ćeš da isečeš. Samo pusti. Jo, još malo mi se unese sa kamerom, volim te. S namerom dođo u veliki grad. Ostade za mnom moje rodno mesto. Na rastanku majka krilo me tugo. Da li si mi verovala, želi jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? E kad sam tebi nalazio, mrtav umoran. Da li si mi verovala, kad sam bio sam? Da sam bio sam. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, žena jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Ovo je već bolje mnogo. Lutao sam godinama, sreću tražio. Lutao sam godinama, dok sam shvatio da na ovom belom svetu nema milosti, da bez tebe duša moja nema radosti, nema radosti. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina,
ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, šta? Žena jedina. Oprostiti, ženo jedina, možeš li mi oprostiti što si patila, što te tamo stane noću grlila, što te suza na jastuku jutrom budila, jutrom budila. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, šta? Ženo jedina, kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, šta? Ženo jedina, ženo jedina. I to je bio naš prvi takmičar, prvi kandidat, hashtag F. A sada ćemo se obratiti naš drugi takmičar, prvi ženski takmičar. Babić Bojana. Follow na Instagramu. Follow na Instagramu. Follow na Instagramu. I mikrofon je samo vaš. Hvala. A sada imamo od vas specijalna gosta koja se neće takmičiti, ali će nam otpjevati jednu pjesmu i to zajedno. Tako da, hajde poslušamo i to. Nema veze. Isičo. Vrati malo. Ona se nagradio. Živeo kraj, živeo ti.
za ove usne što neće kobre, da ljube se žive kraj. Hvala za dobro i hvala za zlo, treba će nekome slobodan son. Pusti da plati mi ruku mi daj, živeo kraj. Toliko od nas u studio, kako vidite? Od koga je odlično? Ne možeš ovako raditi, brate. Ja ne mogu ovako raditi. Ja ne mogu ovako raditi. A vi ti da daš. Normalno, da nas počastiš. I ljudi, to je to za ovaj put. Probili smo rok, stvarno kasno, moramo ljudi žure kući. Nažalost, ja danas nisam stigao da pokažem svoje umeće sa ovim čudom ovde. Ali, naravno, ako podržite ovaj video, u sljedećem ću ja da zapevam. I one će ponovo doći i bit će opuštenije i sve to. A sad želim u komentare da pišete ko vam se najviše dopao, to je ko je najbolji pevao. I ono, on će morati sljedeći put peva više. Zar ne? Nemojte da glasate za nas, vodite računa, naćemo vas, naćemo vas, naćemo vas. Tako da, to je to za ovaj put. Ako vam se vidjelo, obavezno like, naravno komentar koji je bio bolji. Iako još uvijek niste, subscribe naravno i to je to. Ćao. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.